Opšte je poznato da nasilje u Šimanovcima nije dozvoljeno, te iz tog razloga obezbeđenje konstantno u pripravnosti zbog učesnika koji povremeno povilene. Milica Veličković i Terza važe za par koji ima puno trzavicu odnosu i zahvaljujući njima obezbeđenje je imalo pune ruke posla. Milica i Terza su se svađali, a onda ga je Milica ispred Bele kuće nokautirala pesnicom u glavu. Terza kasnije je tvrdio i da ga je isekla po ruci. Obezbeđenje je odmah doletelo i pokušalo da smiri situaciju, ali sasvim bezuspešno jer se svađa nastavila još dugo.